Dobar dan, draga deco, poštovani predsedniče, gospodine Rajkoviću, predstavnici medija, svim našim kolegama. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vas vidim u ovako velikom broju. Moram da kažem da u dve smene imamo 111 golmana i to je zaista nešto što je sjajno. Nama, porodici Borjan, kao i meni, direktorki golmanskog kampa Milan Borjan, to predstavlja veliku čast i zadovoljstvo i zaista veliku sreću i veliki ponos. Posebno smo ponosni na činjenicu da imamo decu sa Kosova, iz Hrvatske, svih delova Srbije, Crne Gore, Bosne, Kanade, čak i Farskih ostrva. Pre svega i najviše želim da se zahvalim gospodinu Stamatoviću, predsedniku opštine Čajetina, koji dugi niz godina pokazuje i dokazuje zašto je poseban predsednik jedne od najrazvijenijih opština u Srbiji. Njegovo vizionarstvo je dovelo do toga da će Zlatibor što se tiče sportskog turizma za nekoliko godina moći apsolutno da se poredi sa Antalijom koja je number one u sportskom turizmu, upravo broj jedan, a što se tiče samog turizma, tu Zlatibor, kao i naravno opština Čajetina, imaju primat i predstavljaju prvo mesto u turizmu u Srbiji. Molim vas jedan veliki aplauz za gospodina Milana Stamatovića, predsednika opštine Čajetina. Pored vašeg vizionarstva, ono što je nas potpuno opčinilo je ta potreba što želite da pomognete svoj deci i što pored toga što ste na ovom kampu pomogli decu sa Kosova, Hrvatske, Bosne, pomažete i mnogim drugim kampovima. Zaista puno vam hvala na tome. Veliku zahvalnost dugujemo i našem golmanu, reprezentativcu Predragu Rajkoviću, koji pored toga što prokazuje bravure na terenu u Francuskoj sa reprezentacijom Srbije, je ovde pokazao jednu veliku ljudsku vrlinu i bravuru samim tim što je došao da otvori kamp svog kolege Milana Borjana i potpuno zaboravio na suetu koja se neretko dešava među kolegama. Hvala puno. Također veliku zahvalnost dugujemo našem supervizoru kampa, gospodinu Draganu Sretenijeviću i svim našim trenerima, jer da nije nekako našeg supervizora kampa, rad, logistika, trenažni proces ne bi bio na ovakvom nivou i sigurno ne bi uspeli da imamo 110 golmana. Zaista moramo da shvatimo na jednom golmanskom kampu, gde imamo samo jednu poziciju, 110 golmana predstavlja jako, jako veliki uspeh i jako smo ponosni. I naravno, apsolutno ovo kampa ne bi bilo da nije našeg brenda, čoveka koji čini čudo na terenu, u životu i u humanitarnom radu, našeg Milana Borjana. Hvala vam svima. Sada bih zamolila našeg predsednika, gospodina Milana Stamatovića, da nam kaže nekoliko reči.